Draga Milice, veliki šef ti čestita rođendan. Želimo ti mnogo zdravlja, sreće, ljubavi i naravno što više dana provedenih u zadruzi. Proslava rođendana će se održati u dubiozi, pa odmah možete krenuti tamo. Pozdrav, veliki šef. Rođeno naše, kćeri naša, srećan ti rođendan ljubavi, da si nam živa i zdrava, želimo ti mnogo uspeha i lepih trenutaka u životu, jer ti to samo i zaslužuješ. Neka se svi tvoji putevi od danas vode samo ka uspehu i sreći, da nikada, ali nikada ne skineš osmeh sa tvog lepog lica. Budi jaka i pametna, nemoguće je koliko nam nedostaješ, non stop smo sa tobom. Ovo je za naš... Ne mogu. Jedva čekamo da budeš sa nama, puno te vole tata, mama, brat i sestra. Sestrice naša draga, želimo ti srećan rođendan, da budeš srećna i danas i svaki novi dan. Uvek budi vesela i nasmena, mnogo nedostaješ Lazi i meni. Verujemo da ćemo da te dočekati u zdravlju i veselju, jer si... I u finalu kao pobednicu, jer si ti stvarno posle svega to i zaslužila. Puno te volimo, ljubimo, tvoje Anđe i tvoje Laza. Pozdrav za Mensura. Posla, to provocira naše suze. Svaki put kad bi došla, meni mozak brani da se tebi predam, tvoja pojava me hrani, al se ipak ne dam. I samo te gledam, osjećaje izvan reda, i toj drogi bit ću predan, makar osto čedan. U koja sam preše, da večno s tobom pleše. U koja sam preše, da večno s tobom pleše. Srami, ali mi strašno godi, miris tvoj me mami, dodir tvoj me vodi. Ti si cilj mog lutanja i predmet pobude, razlog mog drhtanja, boja moje požude. I do tonem u sad, u mraku čujem tvoj glas, da ja stuku stiskam tvoj glas, orkestar svira za nas. O, ja sam prešel, da večno s tobom plešem. O, ja sam prešel, da večno s tobom plešem. Da večno s tobom pleše. Lutko, ja sam reše, da večno s tobom pleše.